Ivane, dobar dan. Dobar dan. Reci nam, šta se desilo? Toliko si se zadržao, čekali smo te, šta se dešavalo unutra toliko? Pa ništa, pravo da vam kažem, evo, došao sam stvarno da šefici i ostalima pokažem psa, jer su svi toliko bili željni da je vide, tako da eto, 2 sata smo se baš igrali sa njom, eto, malo časkali, ovako ništa specijalno. Jeste dogovorili nešto za 10. sezonu? Za 10-ku? Da. Pa ja sam im rekao što se 10-ke tiče, ona ide tamo od Tašmajdana, na Dorćol, tako da ide i petica, ali petica je prošla, tako da što se 10-ke tiče, tu sam tamo od Tašmajdana u tramvaju često. Jel vidiš možda u tramvaju nekog zanimljivog? Pa, pravo da ti kažem, ja se isključim potpuno u 10-ki i gledam samo svoja posla kad sam u tramvaju, tako da nikome drugi apsolutno i ne zanima. Jel si vidio da ulazi u tramvaj Miljana Kulić? Jel se ona vozi tramvajem? Pa izgleda, od 5. septembra. Pa dobro, znači selo se svi u Beograd, svi bi u tramvaj, ja? Kako ne, da. Besplatan prevoz, da. Ja nisam to ni znao, ali sad kad sam skoro se vozio, kažu, nema karat. Ti si kao savestan građan tako, da ja kupiš kartu. Dobar dan kartu, i kažem, nema karat, ali kaže, Ivane, dobrodošao si u 10-ku, slobodno možeš kad god hoćeš. Free. Da. Eto. Bravo. Da šalu na stranu, evo kako je bilo? Je li bilo snimanje profila ili ugovor, o čemu se radi? Ne, kakav profil, pa moj profil svi znaju šta da snimam. Pa dobro, ali si morao ponovno da se malo... Ne znam ja za to, ja nisam ništa snimao. Za koji dan možda? Će vidimo, sve ćemo da vidimo. Pa ja se raduješ možda ponovnom učešću? Pa ja se baš i ne radujem, zato što sam već negde malo i umoran od svega, što psihički, više možda čak i fizički, ali vidjet ćemo. Ja se radujem uvek da se nađemo u realitiju. Ne znam kako bi u stvari prošlo sad to nešto bez mene, da pola njih tamo uđe, a da mene nema. Ne znam kako bi ja to izdržao napolju, toga da vidjet ćemo. Dobro, ali kažu da je ova sezona All Stars, sezona jubilarna, da su ovo sve ljudi koji su obeležili ovu scenu, našu reality, da, pa ti si jedan od njih. Ovo što sam ja video, stvarno je dobra ekipa, pa da ja ne bih nikada ocenio bilo kog učesnika, pogotovo tih starijih, ili neko malo pauzira, neko se vrati sledeće godine, ali generalno tu ima stvarno dosta učesnika koji zaslužuju poziv i evo dobili su ga i baš se radujem što ću ih vidjeti. Jel se raduješ možda Kariću i Caru? Da, ja sam im sa Karićem i Carom dobar. Tu smo negde isti tip možda reality učesnika, sličan. Dobro, ja više nemam te kombinacije puno sa devojkama, to mi je pravo da vam kažem i dosadilo. Više sam onako na nekom psihičkom i mentalnom nivou da ulazim u te neke rasprave, ali eto, vidjet ćemo sve što će biti tako. Da. A Mensur su ono stvari letele, to moram da te pitam, svi se zanimaju i interesuju. Kaže, Miljana njene nisu, one čizmice, cipelice. Kaže, sigurno su Jelene. Ono što sam stavio na Instagram, ja rekao tamo unutra. Pa, znaš šta, to jeste bila, stvarno nije bila nikakva provokacija i živa istina da sam to jedino tako mogao nešto da uradim. Iskreno ti kažem, Jelenine su naravno, možda imaju od neke druge žene, ja ne znam da je puta. Nakupilo se, otišla bosa kući. Ja ne skupljam gaćice i donji veš, ja skupljam. To mi je fetiš. Tako da, nije bila nikakva ni provokacija, a ni šala. Ja sam to onako malo, ali stvarno mi je bilo žalosno da uzem taj džak i da bacim. Je se javio neko da uzme? Javilo se brdo žena, ja sam svima obećao, sad ne mogu sad da im kažem, evo vam adresama da svi znaju moju adresu, da mi neko zvoni non stop tamo, kao to što sam može one kožne, može one do kolena, a meni one prstiju i to. Ali, mislim, još su tu, tako da u svakom slučaju stvarno bi to nekom poklonio. Se javila neka učesnica možda da njoj trebaju? Jeste, ali ne bih da otkrio imena. Da nije možda Vanja? Bilo ih je 2-3. Opa. Da. Spreman za suočavanje sa Miljanom? Ponovo pred kamerama? Ja mogu s Miljanom da se suočavam bilo gde, meni tu više nikakav problem nije. Ja s njom inače nemam nikakav kontakt, niti planiram da ga imam. Tako da, rekao sam to u par emisija, stvarno nemam više alternativa, mogućnosti, a pravo da vam kažem i živaca da te stvari rešavam tako
kao što se kaže ljudski, jer očigledno od toga nema ništa. Tako da sledi mi nova borba u tom smislu da ću morati da potražim pomoć, da tako kažem, ono što se kaže zakonskim procedurama, a to je da uradim taj DNK, da budem upisan konačno kao otac, što sam inače negde kao stavio kao nebitnu stvar, jer mi je bilo bitnije da ja imam dobar odnos sa njim, no međutim to izgleda da tako više ne može, tako da ja ću stvarno to da uradim i onda kada budem dobio na papiru da sam ćale njegov, onda ću da sve ono što zahteva obaveza kao oca da ispunim i onda ću moći da ga vidim kako ja hoću, odnosno kako je negde mogu. Kako komentarišeš izjavu Marije Kulić koja je rekla da Željku nisi kupio ništa za rođendan? Čuo sam to nešto, ja nisam vidio to na Instagramu, ali sam negde čuo kao nisam ništa kupio, pa nisam mu kupio zato što nisam ni bio na njegovom rođendanu, a nisam bio zato što ni on nije bio na svom rođendanu, već je bio na moru. Pa je onda bila priča da ja trčim tamo na more, kako da ne, evo baš ću da trčim, da mi dođe sin ovde, ja mogu uvek da ga odvedem na more, tako da neće više po tim pravilima da igram, kad ga mogu, s obzirom da sad nismo u kontaktu zbog opet, kao i svake godine u ovo vreme, ovo je 4. godina, u istom ovom periodu, oni moraju nešto, to je Marija, da mi tako nešto podvode, da me isprovocira na isti fazon, kao da sam ja njihova igračka. Ja sam samo Željkov otac, tako da s tim će morati se pomire da zakonski će sve da bude. Rekao sam i to, idem sutra, u zavisnosti od obaveze sutra i prekosutra za Niš. Vjerujem da su oni to već čuli, ali kad budem stigao u Niš, vrlo kulturno ću ih pozvati. Dobar dan, ja sam došao da vidim svog sina. Ako mi ne daju, šta da radim? Da ga otimam ne mogu, niti mi pada na pamet, tako da će onda uslediti ovo što sam i rekao, to je šta ću, izborit ću se kako treba. Ivane, znamo da je veliki šef svemogući, da kod njega ne postoji nemoguće. Šta ćemo ako se desi da Goca Tržan uđe sa tobom u 10. sezonu? Ko tu više može da izgubi, ti ili ona? Pa vidi, sad da opet ne bude da ja nešto biću realan. Neću da kažem da neće ući, ja to ne znam. A ja bih voleo da uđe. Ne ona, bilo koja može da uđe i od mojih bivših i to. Ali svi čekaju to suočavanje godinama, sve nekako... Neće, ona je kompleks za to, ona možda... Ali mislim, nije to kompleks, ja poštujem njenu odluku da ne bude deo tog, te vrste reality, nema ja ništa protiv toga, kao što smatram da bilo ko od nas ko je u ovom realitiju, to je Stojliti, svi drugi nemaju pravo da nas ne podištavaju zbog toga i da govore da smo mi neka smeća i otpadi ili idemo tamo. A oni svi imaju neke druge realitije na nekim drugim televizijama, pa mislim da je to sad nešto kao i oni su šatrofini, ne mislim sad samo na nju, nego na sve ostale, ali ko bi tu izgubio? Da. Pa, iskreno da ti kažem, ja imam stvarno ogromnu podršku, što naroda koji me kao reality učesnika vrednuje i ceni, a o tome govore moji rezultati i plasmani, i to godinama unazad u bilo kom realitiju, ja sam uvek u samom vrhu. Tako da, a kad je ova situacija u pitanju, ja mislim, mene retko koji ovde može da nekako sputa u nečemu i da me negde degradira kao učesnika, tako da ne bi moglo ni Goca, ni Brena, a ni Ceca. Kako komentarišeš to što dosta učesnika likuje što Lena hoće da promeni prezime? Ne znam koji učesnici, čuo sam za jednu osobu koja je totalno kao ovaj list sa grane koji će uskoro da otpadne, toliko je i bitna, likuju možda oni koji su moji neprijatelji, ali imaju pravo. Ja stvarno nemam problem sa tim i ne želim da ubeđujem široke narodne mase da sam ja negde u pravu. Ja vrlo dobro znam šta je prava istina i zato sam ovako i nastrojen kada je ta tema u pitanju, a pritom sam vrlo, da kažem, mnogo malo pričam o tome, imao bi više, ali i ne želim nikakvo suočavanje, neki sudari u realitiju. Neka bude kako je ovako, ali kažem, ja mirno spavam zato što znam da tu apsolutno nisam, kao što sam rekao, da sam prema Željku ispao jako sebičan u prvih 4 godine njegovog odrastanja, jer nisam bio tu,
tako kažem, odgovorno tvrdim da zeleno odrastanje... Ima jedan klip koji meni šalju, koji bi ja trebao sad okačim na Instagram, koji negde, ali neću, evo, ne želim, u kome baš ta ista moja bivša žena priča o meni kao najboljem mužu i najboljem ocu. Video snimak iz jedne emisije na Pinku. Ćao. Da, to se vrti po Instagramu, videli smo. Da, ima ih više u stvari i sad ja tu treba da pokažem. Ono što se inače dešava je potpuno suprotnost tome. To je taj sistematski ili sistemski plan koji je odradila. Ja apsolutno tu samo krijem moju bivšu ženu. Lenu tu ne krivim, što je tim godinama kada sam ja bio u realitiju, meni negde korišćeno je to moje odsustvo da se njoj usadi ono što sada ima i što je očigledno nepopravljivo. Pa misliš o ulasku Baby Doll? To mi je super. Ja Baby ne poznajem, ali vrlo dobro znam ko je. Baš sam se oduševio kad sam video šefa da je potpisao. Ne zato što mislim da je fale takvi ljudi, tog kova starog, tog nekog beogradskog šmeka sa kojima imaš u čemu nešto normalno da porazgovaraš, možda i mimo realitija, mimo reality tema, a pritom je žena stvarno, ja apsolutno sam od tog razmišljanja da poštujem sve te estradne umetnike, to su stvarno za mene neki zaslužni građani, mi smo odrasli na njihovim pesmama i to ljudi to ne shvataju i to isto podcenjuju, kao Baby Doll i mnoge koje su ulazile kao i pevačice i tako dalje, ljudi su ih toliko omalovažavali, a naprotiv, ja se radujem takvim učesnicima, jer stvarno su negde osveženje. Ja moram kratko samo da se vratim na Gocu. Ti znaš da ona godinama nije spominjala tvoje ime? Preko 10 godina. Gde to? Ne, sada je počela da priča otvoreno. Ma nije tačno, i to je dezinformacija. Ja za tu priču znam od 10 godina kada je ona svojevremeno, čini mi se ovde isto na Pinku rekla, izašla iz neke emisije i rekla kao, šta me pitate? Znači ona, šta je ona toliko bitna da ona može vama novinarima da zabrani da postavite pitanje i da to, ili kao da se ograđuje, a malo, sve od tog trenutka, pa naravno i do sada, ja sam video brdo stvari, brdo tih intervjua gde poslednje što sam video, što me je zgrozilo, zato mi fali taj da vidim kako narod gleda na to, znaš, ima pravo, meni svako da me jedan klip gde ona kaže kao, oni se i dalje tripuju kao, znaš, kao ti si bivši muž Goce Tršnice. Jesam. Ja ne mogu to da izbrišem. Ja imam svoje ime i prezime i poslenje. To je potpuno nebitna stvar. Čak neki govore da je ona bivša žena Ivana Marinkovića i to godinama u nebu. Najbitnija stvar da je ona jedno rekla u nekom intervju, to je nešto skoro od nas. Kako je rekla nešto? Kao, skrbi se niš da se kao što si. Mogu bi da bude otac deteta Miljane Kulića. Ona mene još kao spušta. Neću da budem da vređam i tako dalje, ali vrlo cenim sebe, a najbitnije da me ceni narod, naravno kao i nju zbog svega toga što radi u nas kao pevačica, nemam ništa protiv, ali morat ću da me više cene i neću više dati toliko na sebe nego ću... I znači to je definitivno da tu nema nekog ljudskog razgovora i pomirenja, bilo kako? Sa njom ja nikad nisam pričao, kažem ti, ja sam izgubio puno vremena što nisam na drugačiji način dok je Lena bila maloletna uradio nešto na tome, a to se opet nažalost te socijalne službe, možda bi to bilo mnogo bolje. Sad ovo što sam čuo od ćerke, ja mogu slobodno da kažem da je to već, ne znam nikako to da objasnim, da je tu već kraj, to je toliko nepopravljivo i usađeno u nju, ali što kaže moj prijatelj Moka Slavnić, on mi je dao najbolje se upozorio. Kad te pitaju za to, samo kao si možda promeniš 3 prezimena, ali krv je moja, zauvek sam ja tvoj otac, a ne neki Raša ili Maša. Da vidiš Gocu, da li bi joj prišao, šta bi joj rekao? Ne, zašto bi joj prišao? Ili da se sretnete nekako? Ne. Ili bi iskulirao? Iskulirao bi joj totalno, ja nema davno ništa za njom. Samo plaćam alimentaciju na njen račun i nemamo mi odavno, mi nemamo zadnjih 7-8, baš od tog početka, od kada i sa Lenom nemam kontakt, od tad nemam, do tad sam imao i sa jednom i sa drugom, sve normalno, tako da mogu bi samo jednom da je pitam ikada u životu šta se to promenilo, ako ima muda da kaže, pošto je ona sad sve to prebacila na Lenu, ili
usadila Leni to u glavu i ono u fazonu sada, iz ove perspektive, ona kaže, ja nikad nisam branila svom detetu. A u fazonu to je Lena odlučila. Svi je tu mnogo još detalja o kojima ja naravno želim da pričam, koji govore mnogi stvari, ali eto, to je to. Dobro, mi te želimo eto puno sreće makar sa ovom desetkom, ali da se naravno ovo reši. Da. Mislim, vreme je pred nama, pa vreme Vidjet ćemo, da, eto. sve pokaže. Hvala ti puno. Hvala vama, čao.